Nataša Jovanović, replika. Gospodine Martinoviću, ukoliko se sećam, a pamćenje mi izuzetno služi, vi ste mi itekako aplaudirali na to moje izlaganje iz 2008. godine. Bili smo u starom zdanju Skupštine i bili ste oduševljeni mojim pozivom da niko ne treba sa izdajnicima iz Demokratske stranke i Borisom Tadićem da sarađuje, a naročito zbog činjenice da su toliko zla naneli kao predstavnici izdajničke vlasti, isporučivši sve srpske heroje i patriote Haškom kazamatu. I nemojte da dobacujete, nemojte da ste nepristojni, vi ste valjda neki intelektualac ili se tako predstavljate, pa budite fini. Što se tiče toga da li ćemo i na koji način mi da štitimo interese. Znate, gospodine Martinoviću, ja sam bar neko, a i ogromna većina takvih ljudi koji drže do morala i časti, koji ne prodaje veru za večeru. Prema tome, to što ću ja na dosledan način, kao što to radim unazad 25 godina, da štitim državne i nacionalne interese zajedno sa ostalim kolegama srpskim radikalima, je ponos za mene i sve one koji nas tako doživljavaju, a vašu bruku i sramotu motovi sami. Šta kažete? Aleksandar Martinović. Po osnovu, gospodine Krasiću, što je dobio niz uvreda od poslanice Jovanović. Ne, demokrate nisu tu, odnosno tu su, ali ne žele da učestvuju u ovom. Čekajte da vam vratim vreme, molim vas, zbog dobacivanja Krasića sam vam uzela preko 20.